a poslije pobjede, ono što smo rekli, sve je lakše i sve je bolje i atmosfera je dobra. Tako da, nadamo se da će potre. Svi su tu, nema povređenih, nema uvređenih. Nema uvređenih, Stojke nije tu već drugi dan, evo, od utakmice ima neki virus i da li će sutra, da li će prek sutra, nadamo se da će se priključiti brzo pa da bi mogli da računamo na njega za nedelju. Ova utakmica u Nišu je pokazala mnogo toga što je jako bitno za Radnički dalje. Sve to u buduće bit će na proveri i svaka prošla utakmica neće biti tako značajna ukoliko se sljedeća ne dobije. Stvarno ponavljamo to, da. To je arhivirano negde, taj Niš, dobre stvari, negde smo malo izanalizirali pre treninga, malo smo zato i kasnije počeli, pođe smo skoro u mrak. Sad nam je sav fokus na ovu nedelju i na taj Radnički Svilajnac, pa vidjet ćemo, nadam se, da ako budemo mi pravi, ono što stalno pričam, da pogotovo ovdje, da smo mi ti koji određujemo pravila i pod znacima navoda normalno i koji se pitamo i kontrolišemo to, ako tako bude, ako bude kao do sad, nadam se da ćemo to da rešimo onako kako bi trebalo i kako bi svi želeli. Tvoja neka fudbalska filozofija pred ostalo kaže da ne treba gledati gdje se protivnik nalazi, već gledati sebe. Svakako, sad imamo protivnika koji je negdje ušao neku seriju loših rezultata i to ne smije ni da nas opusti, ni da nas stavi u neku situaciju da sad mi uđemo ne znam kakvu utakmicu. Mislim da ako ključ svega smo mi, sad Radnički nije sad u nekoj, mislim na Svilajnac nije u nekoj sjajnoj situaciji, ni bodovno, ni ovo, ali naše je da to je njihov problem. Jeste, da damo 100%, da priđemo najozbiljnije moguće, da odradimo 90 minuta maksimalno. Imamo sad do kraja samo nedeljom, odnosno samo vikendom utakmice, nemamo više vanrednih kola, tako da nemamo praktično zašto da se štedimo ili da nešto kalkulišemo, kao što je možda bilo u nekim situacijama kada je bilo sreda, nedelja, treba dati pun gas i rešiti to onako kako možemo da rešimo i kako mislim da će biti. Još dva detalja koji karakterišu da se podrže atmosfera. Vidim da je među igračima zadovoljstvo, evo završen trening, niko neće da ide, zadovoljstvo i ja bih rekao pa pravi ponos posle jedne teške pobjede, a vidim da i u gradu se već sve više priča, tako da se polako vraća ona stara atmosfera iz tvog i Vignjinog vremena, ja bih rekao. Bilo bi dobro. Bilo bi dobro tako da bude, da. Bilo bi pre svega ključni faktor su igre i pobjede. Sad, dok to bude trajalo, bit će dobre atmosfere, ali opet treba zadržati pozitivnu energiju, dobro razmišljanje, pozitivno razmišljanje i kad se dođe, a sigurno, eto, neću sada idem daleko, i kad rezultati možda trenutno ne prate, ali generalno bitno je da ovi momci stvarno dobro rade, da imaju dobar taj odnos prema treningu, prema obavezama i da onda kroz to rezultati dolaze sad. Daj Bože da traje što duže. Nama je ključ, kažem, nedelja i da mi se fokusiramo na to, pa onda opet sljedeće gostovanje, tako da ne idemo predaleko, a normalno da pobjede i neke pobjede u kontinuitetu donose do toga da je neka energija pozitivnija, nadam se da će doći tu i više ljudi, vreme je sjajno, tako da da isprate to i da podržave momke. Primećuješ, ti si došao koliko je već mjesec dana, još malo. Danas, kada, da. Primećuješ razliku u ponašanju, u toj energiji koju pominjaš, u atmosferi, u atmosferi u slačionici kod njih. Ja primećujem i neku sigurnost, imam utisak da mnogo više veruju sebi, a to je sigurno i tvoja zasluga. Pa dobro, zasluga svih zajedno, nema, znaš kako mogu ja sad, da sam ja tu mjesec dana pričao, nešto probao, a da nismo dobili konkretno nešto na terenu, da oni ne vide neku povratnu informaciju, jer uvijek je rezultat taj, znaš, ako ih nešto ubeđuješ, nešto nema motivišeš, na silu ništa, ide, da, i onda to se ne vrati u nedjelju, pa onda ide sljedeću nedjelju, pa se to ne vrati, onda se oni malo povlače, onda tu dolazi, svuda i stalno je ključ rezultat i svuda i stalno su pobjede te koje donose to. A dobro, vidim da su oni opušteniji, oni stvarno jesu opušteniji u tom smislu. E sad, oni su od početka, to sam rekao i prvi dan, vidjelo se neka radna etika, kod njih nije bila problem. E sad, rezultati, onda su se malo nasložili, onda sve to normalno ide da bude dobro i da bude bolje.